oni su jedna vrlo mlada ekipa koja ima dva, tri iskusna igrača. Istakao bih naravno i Zorana Osmokrovića koji je bio kod nas, jer on poznaje naš sistem, poznaje i kako radimo i sigurno od njega nam preti najveća opasnost. Mi ćemo nametnuti naš ritam igre i očekujem još jednu pobedu. Imamo povređene igrače, jer neki igrači dobijaju mnogo veću šansu i sad imaju priliku da se dokažu da treba da dobiju tu minutažu i kad smo u full rosteru. I nadam se pobedi, nadam se dobroj igri i nadam se da ćemo se uskoro kompletirati.